I vlasniku ovog štivika i nama pošlo je za rukom da pronađemo ono za čim je ovih septembarskih dana tragao čitav toplički kraj, radnika za berbu šljiva. I to ne bilo kakvog, već jednog, ali za trojicu vrednog. Pa moj radni dan počne u 8:30, završava se u 5:00. I koliko kilograma šljiva za to vreme vi možete da naberete? Tono i 100 kila. Ponekada i više čuva? Da, bome. Ponekad i više, sve zavisi od travu. Uglavnom berete podbiri ili berete sve? Podbiri, a ove isto ta, da. Da li je teško? Ne. Meni nije. A koliko dugo idete ovako berete šljive godina unazad? Pa sigurno ima negde oko 10 godine i jače. Inače vi sami berete, nemate ekipu? Pa brao sam sa ženom, ali sad ne može žena, sad sam sam. Kako dnevno može da se zaradi? Pa, na primjer, juče sam zaradio 8.800 dinara. Da li ste zadovoljni zaradom? Pa nisam mnogo zadovoljni, ali lepo, dobro je, fino je. Nije teško, nije naporno, skupljaš si pare po zemlju. Milan je vredni berač koji u berbu ide sam i sa ponosom ističe podatak vredan pažnje da u toku radnog dana nabere preko 1000 kilograma šljiva. Sam berem, ne treba mi niko. Sam sa sobom idem, uzem traktor, ujutro rano palim, stavljam, idem, berem, tepam, samo napred. Juče sam od 8:30 do 12:00 700 kila nabrao. Od pola 3 do 5 450 kila. Inače vi berete po kilogramu ili dnevnicom? Po kilogramu berem. 8 dinara po kilogramu. I koliko je teška ta jedna gajba koju ste? Pa ova gajba sa ove šljive nije teška mnogo. Ovo su šljive zelene još. A one 15 kila možda ima. Ovakvog berača poželao bi svako, ali Mila ne može svuda da stigne. Tri kontejneri što vidite ovde, ljudi. To sam juče punio, tri kontejnera ja sam. 500 kilograma je jedan. Pa vaćaju 600, ali ne pune se puni. Znači pune se tu negde. U topličkom kraju Milan će ostati do kraja berbe šljiva, otprilike do kraja septembra, do kada planira da nabere još mnogo tona šljiva.